recimo šta bi se vama desilo? Uzmi sine borovnice, to je zdravo. Ja volim borovnice. Deco, tata mora nešto da vam kaže. Teško mi je ovo da vam kažem, ali ja nisam vaš pravi otac. Šta pričaš to, Milane, si normalan? Ko je naš pravi otac? Ne, polako, polako. I čak mislim da nisam nešto posebno vezan za vas. Eto, iskreno rečeno, ne volim vas. Ma šta je s tobom, čoveče, ne voliš rođenu decu? Ne, tako ozbiljno. Jedno volim, drugo ne volim, to je. Koga voliš, tata, koga voliš? Pa šalim se. Šta je tebi prijepiti, idiote jedan? Zbog što se odmah ljutiš? Andrija Milošević je učer imao super foru na našem. Milošević, ajde, deco. Vodim ih kod mojih, a ti idi leči se, bolesniku, jedan bolest. Ajmo, ajde.